Trumpana. Lasciamo. Palem, a forza. Is a site. Nice, Under you, don't. Might put the top mid, me, I just. Chop on attack. Yander. Palata. Tetrisian. Top mid jedan. Može da jedan. Rampu za pao. Pao je jedan. Pas, pao. Pao, pao se. Iza, pao. Bravo. Odlitete. Ajde da krenemo da širimo na rampu. Ušli u rampu. Otišao crash. Otišao jedan. Krosan beo, brat. Svi na sajtu, brat. Četiri lika na sajtu. Braaa! Pa ćete se barim ovaj čisto. Može ti napreduj kad džungli pazi iza. Ali... Ajde pikujem obaj cizni da, samo da dođem ja. Poća. Oh, hit on. Dva, sandwich i default. Pusti mi ih da prođu sajt, prepustio sam ih da prođu sajt. Planetao za short, what? Zašto bi planetao za short, brate? Really imaš kit, brate? Kitchen, imam kit, imam kit. Još dva kitchen. Pao ti kitchen, jedan. U smoku, kitu. Kets, kets, kets. Moku. Kets, pola, short. Pao. Short. Kit i the fops. Bravo. Brate, the fuck, zašto? Kit i smoke ops. Short. Prošao. Poče dole. Yes. Hvala bomba. Dva low. Zadnje dva low. Ajde, trojci. Ispod busta, ispod onoga. Oh, no. Mi je skak. On the flash. Ne vidim ništa. Oh, yeah. Smokovam je. Bravo. Skak. Ako si ti dobro, remo, ja ću izdeći se ovaj igra. Pravno nisu imali šanse ovu rundu. Ali dobro. Bravo. Nice. Da si zvehnu ovog drugog druže. Bukvalno nije mu dobro. U šoku, eli. Nije mu dobro. Držim ti liniju, možda kroz. Imam flash rama. Ne, možda kroz. Flash. Yes. Long flash. Ali... Još jedan raširu šar. Pa kuće. A, daj. Pa kuće li. Još jedan do default negde, ja mislim. Aj, širim. Aj. Pazi ispod kuće.
Bravo. Još jedan. Bravo. Još ostalo 2 na 1. Dođi, dođi. A, možda gubiš. Dođi, dođi. Backline si jedan, malo biti. Friends on za tebe. Ovec. Idemo Olaf. Imamo 2 flashe, to je to. Dobro, ja sam Olaf. Idem te svako za sve. Mogu izađu te oče, brad. Ok. Ne vidim pop. Nema ništa ulica za sad, ali su ne neki iz kona, mogu da izađu u sajt. Overić u ulicu i ušao sajt, stop. Kako flash da mu daš? Imam flash, otišao imam. Drveno ili ne depa. Sajt, nasred sajt. Dobra. Imaš iPad? Imaš ti jedan za pištolj, brate, 50-50 ili Deagle da mi daš? Imam. Čekaj samo da... Da vidim gde je, samo sad... Brate, ovde nije. Gde beše, brate? Nemoj da što hrano se opet. A, brate, nema ga ni ovde. Nema ga ni ovde. Naći ću ga, naći ću ga. Naći ću ga, brate. Tačke samo. Spraviš katala pametno, sad si puku 16-4. Jedan B, svim da vam ništa B rush. Jebeš jedan, ideš jedan B. Pazi. Ne mogu da ubijem lika, brat. 3. Plus 2. Daj kus katala posle. Pušaju. Brat, se lik skače, ovako skače, ovako skače! Jem gurno si ne. Power plant, power plant. Jedni smoke tu rema. A, še jedan. Da, ne imamo. Dao sam pika, ne guzi. Dao sajt. Dođite bre ovde bre, dođi na sajt, jebem te usta. Ide flash iz tunela, ide flash iz tunela. Pikuje vrat. Hvala. Zašao? Zašao? Tunel. Hvala, tunel. Bravo, letam na prvu. Ležu vrat. Stakeovo sam. Još jedan. A vrati jer je zajedno jedan mi pustio. Opa! Ma pop! Ma na kezi se! Ha ha ha! Gde ste pošli majmuni? A taj... Ale... Kako ja? Kuća lik. A kuća. Troj to lita. Kuća je lik. A. Glavu sebi! A... Najdje, najdje! A, još jedan! Bravo, bre! Bravo! Igraš, bre! Bravo, bravo! Bravo, bravo!